Pomiluj me, Bože, po velikoj milosti svojoj i po obilju milosrđa svoga očisti bezakonje moje. Operi me sasvim od bezakonja moga i od greha moga očisti me, jer ja znam bezakonje svoje i greh je moj stalno predamnom. Tebi jedinome sagreših i zlo pred tobom učinih, da se opravdaš u rečima svojim i da pobediš kad ti sude. Gle, u bezakonjima se začeh i u gresima me rodi mati moja. Jer gle, istinu ljubiš i javljaš mi nepoznate i tajne premudrosti svoje. Pokropi me isopom i očistit ću se. Operi me i bit ću belji od snega. Daj mi da čujem radost i veselje, da se prenu kosti potrvene. Odvrati lice svoje od grehova mojih i sva bezakonja moja očisti. Srce čisto sazdaj u meni, Bože, i duh prav obnovi u utrobi mojoj. Ne odbaci me od lica Tvoga i duha Tvoga svetog, ne oduzmi od mene. Daj mi radost spasenja Tvoga i duhom vladalačkim učvrsti me. Naučit ću bezakonike putevima Tvojim i nepobožni će se obratiti Tebi. Izbavi me od krvi, Bože, Bože, spasenja moga, obradovat će se jezik moj pravdi Tvojoj. Gospode, otvori usta moja i usne moje će kazivati slavu Tvoju, jer da si hteo žrtve, prineo bih Ti, za žrtve paljenice ne mariš. Žrtva Bogu je duh skrušen, srce skrušeno i smireno, Bog neće poniziti. Po dobroti svojoj, Gospode, čini dobro Sionu, neka se podignu zidovi jerusalimski, onda će Ti biti mile žrtve pravde. Prinosi i žrtve paljenice, tada će metati na žrtvenik Tvoj te oce.